Tehnička škola Pirot od naredne godine imaće novi smer. O čemu se radi, kako se on zove i koje će pogodnosti on pružiti učenicima koji se odluče za njega. Tehnička škola Pirot će od sledeće školske godine imati nov četvorogodišnji smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije. Tema zaštita životne sredine obnovljivih izvora energije nikada nije bila aktuelnija, a nikada nije bio ni veći problem oko cene energije koja se dobija iz fosilnih izvora energije. Tako da je pravi moment za uvođenje ovog smera. Kompanija Tiger Tires je izrazila potrebu za ovim smerom i mi smo toj potrebi izašli u susret kao i mnogo puta do sada, jer je tehnička škola pouzdan partner privrede, pirotske privrede, a prvenstveno kompanije Tiger Tires i kompanije The Company. U osnovi ovaj smer je elektroenergetski, tako da svaka kompanija koja se bavi proizvodnjom ima potrebe za projektovanjem, za montažom, za održavanjem elektroenergetskih komponenta, što podrazumeva trafostanice, startne sobe, razvodne ormane, upravljanje putem računara celog energetskog sistema, upravljanje motorima i tako dalje. Znači, potreba industrije je velika. S druge strane, veliki broj kompanija u svojim strateškim dokumentima planira postavljanje solarnih panela na krovovima njihovih fabrika, planira postavljanje toplotnih pumpi, korišćenje biomase, tako da je potreba velika. S druge strane, što se tiče domaćinstva, stvoreni su zakonski uslovi da domaćinstva imaju mogućnost da isporučuju električnu energiju elektroenergetskom sistemu Srbije. Što znači da mogu postaviti dvosmerna brojila, solarne panele na krovovima njihovih kuća i da po povlašćenoj ceni isporučuju električnu energiju elektroenergetskom sistemu Srbije, a da to koriste kao neku pretplatu za vreme kada nema dovoljno sunca. Takođe, domaćinstva mogu koristiti toplotne pumpe, mogu se grejati na biomasu. Očekujemo subvencije države i prema domaćinstvima, a i prema kompanijama. Što se tiče samih učenika, učenici posle završenog ovog smera će moći da upišu bilo koji fakultet. S druge strane će steći znanje i veštine koje će im omogućiti lako zapošljavanje, bilo u industriji, bilo u privatnim firmama koje će se baviti postavljanjem ovakvih sistema, jer takve sisteme će moći postavljati samo osobe koje su licencirane. Steći će znanja i veštine u montaži i održavanju elektroenergetskih sistema, znači da postavljaju i održavaju električne instalacije u domaćinstvima, imaće znanja oko postavljanja vetroparkova, solarnih panela, tu mislim na fotonaponske i fotostrujne koji prave struju i zagrevaju toplu vodu, postavljanje toplotnih pumpi, izgradnje postrojenja na biomasu. Znači, jedan vrlo širok spektar zanimanja koji će biti sigurno potreban u narednom periodu. Ja očekujem da ovaj smjer bude najpopularniji u tehničkoj školi. Da li se upisuje jedno odeljenje? Upisuje se samo jedno odeljenje ovog smjera, a tehnička škola upisuje kao i do sada ukupno 6 odeljenja sa 30 učenika, ukupno 180 učenika na sledećim smjerovima elektrotehničar informacijnih tehnologija, u području rada elektrotehnike, takođe tehničar mehatronike, elektrotehničar obnovljivih izvora energije, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, to je mašinski smer, i u području rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Svi ovi smerovi su jako interesantni i potrebni privredi. Čini mi se da u poslednjim godinama vlada
veliko interesovanje za sve ove smerovi, generalno za tehničku školu. Čini mi se da je retka škola koja upiše, koja popuni sva odeljenja, ako se ne varam, u prvom upisnom roku. Pa eto, da čujemo zašto vi savjetujete budućim srednjoškolcima za izbor tehničke škole. Ne retka, nego jedina. I to ne u Pirotu, nego u celom Pirotskom okrugu. Znači, jedina škola koja u prvom upisnom krugu upisuje 180 učenika. Veliki broj želja ide prema nama i veliki broj učenika nije u mogućnosti da upiše tehničku školu. Čak bi tehnička škola imala mogućnosti da upiše još dva, tri odeljenja koliko interesovanje prema tehničkoj školi, a sve je to razlog zato što tehnička škola omogućava studiranje bilo kog fakulteta, ali nudi sigurnost u ovim vremenima koja su sve nesigurni i sigurni, ipak znanje daje slobodu. I dualno obrazovanje je, čini mi se, da tako kažemo, jedna od tih stavki koja je sada gotovo i neophodna za obrazovanje i brzo pronalaženje posla. Dualno obrazovanje je još jedan od načina saradnje tehničke škole sa privredom. Dualno obrazovanje podrazumeva saradnju škole sa kompanijama, sa pirotskim kompanijama. I taj odnos međusobno je obaveze reguliše zakon o dualnom obrazovanju. Mi smo potpisali ugovor sa kompanijom The Company i sa kompanijom Tiger Tires. Sa kompanijom Tiger Tires na drugoj godini imamo 17 učenika po dualnom obrazovanju, na prvoj 15 i sad ćemo upisati 10 učenika po dualnom obrazovanju. Od ukupno 30, znači 20 će biti u redovnoj nastavi, a 10 u dualnom obrazovanju. Na početku Tiger vrši selekciju najboljih učenika koji će deo praktične nastave realizovati u Tigru. Znači, teoretska nastava i deo praktične nastave se realizuju u školi, a deo praktične nastave se realizuju u Tigru. I za njih su zaduženi instruktori, to su inženjeri kompanije Tiger Tires koji su položili određene licence, i naši profesori praktične nastave, koordinatori. Oni će biti non stop sa njima i zajednički će davati ocene učenicima. Kompanija se obavezuje da učenicima plati zaštitnu opremu, plati prevoz, ishranu, osiguranje i 70% minimalne cene rada za učenike za vreme koje učenici provedu u kompaniji. Kompanija ima motiv da pronađe učenike, najbolje učenike, i da ih pripremi za najsloženije poslove u svojoj kompaniji. Učenici s druge strane stiču znanje da njihov rad se vrednuje i da je nekome potreban. S druge strane, tehnička škola je izuzetno opremljena, možda jedna od najopremljenijih tehničkih škola u Srbiji, ali u školi ipak ne može da vidi mašine koje koštaju više miliona evra, tako da je to benefit učenik i veliko interesovanje za ulazak u dualno obrazovanje učenika, jer ne mogu svi ući u taj program. Kako bi to izgledalo, recimo, u prvoj godini učenici su stalno u školi. U drugoj godini oni imaju 90 časova blok nastave koji realizuju u Tigrovom edukacijnom centru. To je učionica koja je upremljena didaktičkim materijalom, gde su oni upoznani sa komponentama koje se koriste u mašinama. Rade sa njima, prave neke sisteme i analiziraju ih. U trećoj godini oni analiziraju rad tih sistema u mašinama i prisustvuju otklanjanju kvarova, naravno uz prisustvo instruktora i koordinatora. A već u četvrtoj godini oni razumeju rad složenih mašina, otklanjaju samostalno kvarove uz prisustvo koordinatora i instruktora. Kada je u pitanju The Company, takođe u prvoj godini
Oni su kompletno u školi. U drugoj godini, na tom delu praktične nastave, oni rade sa konvencionalnim strugovima i mašinama. U trećoj rade na CNC glodalicama i u četvrtoj rade na CNC strugovima. Tako što ima više tih strugova, učenici se kreću u krug i isprobavaju svaku mašinu uz prisustvo instruktora i koordinatora. Pre toga modeliraju predmet i realizuju ga na mašini. Znači, bave se i projektovanjem. Sama hala izgleda kao apoteka, tako da nije ni čudo što mi od 5 devojčica u kompaniji The Company imamo 3 devojčice koje se izuzetno snalaze. Čak su i devojčice preciznije i pedantnije kada su u pitanju tak rad sa delovima gde se zahteva detaljnost. I njihovi matematski zadaci su bili vrlo zanimljivi. One su pravile neke držače za šminku, za karmine, pudre i tako, vrlo zanimljive projekte. Ja ovde imate jedan projekt, maturski rad koji su završili učenici, koristili su, kao što vidite, CNC strug i CNC glodalicu. Mi imamo nov CNC strug i novu CNC glodalicu, neke smo reparirali. I ovde se vidi njihova sposobnost da završi jedan finalni proizvod koji, da kažem, ima jednu komercijalnu vrednost. Što se tiče dualnog obrazovanja, sad sam hteo da se nadovežemo na obrazovanje odraslih. I to je, da kažemo, projekat u koji je uključena tehnička škola. Veliki projekat i veliki uspeh tehničke škole. Jer je na osnovu toga tehnička škola dobila status regionalnog centra za obrazovanje odraslih. Mi smo to zaslužili svojim radom i svojim angažovanjem i od toga će veliku korist imati i grad i pirotska privreda. Jer u tom centru će se obučavati ljudi širom Srbije koji će dolaziti u Pirot i prolaziti određenu obuku. Kako smo mi krenuli? Na početku mi smo obišli sve fabrike, sve kompanije i podizvodjače Tigra i Tigra i Tigar. I mi smo popisali sve njihove zahtjeve. Videli smo šta od toga mi možemo da realizujemo kroz formalno, odnosno kroz redovno obrazovanje. A sve ostalo mi smo predvideli kroz obuke za odrasle. Napisali smo ukupno 9 obuka. Jer su svi poslodavci želeli da imaju polivalentnog radnika, radnika koji zna da radi na konvencionalnom strugu, na CNC strugu, mašinica koji zna da programira PLC uređaj koji se razumiju u elektriku, tako da bi bili ti radnici inženjeri kompletni. Što može da bude obuka koja će da poveća šanse ljudima da se zaposle u kompaniju. S druge strane, kompanija može da šalje svoje radnike na to obuku. Za svo to opremanje dobit ćemo 300.000 evra, a realizovali smo sledeće obuke. Obuke za šivenje i krojenje, tu ćemo dobiti 6 miliona dinara. Onda obuka za zavarivanje metalskih konstrukcija, 16,5 miliona dinara. Tu ćemo dobiti 5 radnih mesta sa svim tipovima zavarivanja, sa ventilacijom koja ima filtre i koja je po svim evropskim standardima vrlo skupa oprema, ali vredna i korisna je. Zanimanje zavarivač je veoma, veoma tražno. Takođe, realizovali smo, verifikovani smo za obuke konvencionalni strug i glodalica, CNC strug i glodalica, elektrotehničar u mehatronici, PLC programer u mehatronici, mašinstvo u mehatronici, električar i ja mislim da je to sve. Kako smo realizovali te obuke? Imali smo niz sastanaka sa privrednicima gde smo njima pokazali šta smo uradili, oni su nama dali sugestije šta je njima potrebno,
Tek kada smo se usaglasili, napisali smo elaborat koji smo poslali ministarstvu prosvete i koji je verifikovan. Na osnovu toga, kada polaznik prođe tu obuku, on će imati to u radnoj knjižici. Sa 3 meseca obuka je, dobiju se polukompetencije, sa 6 meseca se dobiju potpune kompetencije koje su u rangu 3. stepena formalnog obrazovanja. Tako da smo se mi potrudili da ponudimo sve što je potrebno pirotskoj privredi. Ministarstvo je to prepoznalo i zato smo dobili 300.000 evra za opremanje centra za obrazovanje odraslih. Da, pomenuli ste opremanje tog centra, a sada da pomenemo i opremanje generalno škole. Puno se ulaže, malo čas ste čini mi se i rekli da je tehnička škola jedna od najopremljenijih i najmodernijih u našoj zemlji, ali, da tako kažemo, nikada nije dosta. Tako je, tako je. Mi se opremamo iz različitih izvora. Iz Ministarstva prosvete, iz grada. Pišemo stalno projekte i preko projekta smo se dosta opremili. Imamo sopstvene prihode i imamo đačku zalihu. Pa da krenemo, recimo, od grada. Grad je dao 1.000.000 dinara za kupovinu videobimova, jer mi sada imamo svaku učionicu, u svakoj učionici imamo videobim, internet, računar sa slušalicama i mikrofonima, tako da smo spremni da držimo online u realnom vremenu. Takođe, grad je dao 1.000.000 dinara za kupovinu opreme za zavarivanje za jedno radno mesto. Ranije je učestvovao u kupovini CNC glodalice i kupio je auto Fiat Pandu koja se koristi za obuku na smerovima tehnika drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Što se tiče Ministarstva prosvete, mi smo prošli projekat modernizacije 1, koji je podrazumevao izgradnju i adaptaciju 800 m kvadratna tehničke škole i 300.000 evra za opremu. U okviru te opreme, mi smo prebili salu za fizičko, dobili smo stolove, stolice, opremu za PLC programiranje, set naprednih elektropneumatskih komponenata, opremu za smer elektrotehničar za elektroniku na vozilu i još mnogo toga. Ukupno 105 računara smo dobili, 105 monitora, dobili smo kompletna internet mreža je postavljeno u celoj školi po najsavremenijim standardima. To je to prvo opremanje. Drugo opremanje, ušli smo i u projekat modernizacije 2, koji podrazumeva opremanje ovih obuk za organizovanje kurseva za odraslih, a sva ta oprema će se koristiti u redovnom školovanju. Znači, to će se jednostavno kvalitet nastave u tehničkoj školi mnogo podići sa tom opremom. Htio bih da napomenem da glavni kvalitet tehničke škole nije samo u toj opremi, iako je izuzetno vredna i skupa, već u kadru. Mi imamo 15 elektroinženjera, 13 mašinskih inženjera, 4 saobraćajna. To je ogroman potencijal. Posebno bih hteo da istaknem profesore opšte društvenih predmeta, koji spremaju učenike iz srpskog, iz matematike, iz fizike, iz preduzetništva, gde postižemo zapažene rezultate, gde se takmičimo u rangu i gimnazije i ostvarujemo izuzetne rezultate. Evo sad imamo rezultate na takmičenju iz sociologije, iz istorije, matematike, preduzetništva. U našoj školi nema učenja na pamet, razvija se logika, učenici se upućuju na izvore, tako da sami pronalaze podatke, naravno uz pomoć profesora, i pripremaju se za jedno okruženje koje će biti nepredvidljivo i dinamično. Jako je bitan taj preduzetnički duh, je li tako, malo pre ste bili? Izuzetno bitan preduzetnički duh i mi jako pažnje posvećujemo preduzetničkom duhu, kako to otprilike izgleda. Oformi se tim učenika koji dobiju zadatak da projektuju određeni elektronski uređaj. Elektronski uređaj u opštini su naivni.
Sa njima su se učenici takmičili u rangu studenta elektronskog fakulteta i osvojili prve i druge nagrade. Poslednji takav rad, vi ste snimali taj rad, je uređaj koji detektuje da li osoba koja je ušla ima masku i pusta samo određene koje imaju masku, onda automatski se prskaju ruke i vrši se evidencija. Takođe imali smo RFID identifikaciju zaposlenih. Nekada ranije to je bio uređaj koji reguliše temperaturu i vlagu, znači u pitanju je sušara koja kada se podigne temperatura otvara se klapan ili vlaga i tako dalje, znači kompletna sušara ili sistem za parkiranje gde dolazi autić, magnetni senzor to registruje, otvara rampu, autić se parkira, beleži se koliki je broj parking mesta zauzet i tako dalje. Znači mnogo tu ima predmeta koji su uključeni i učenici na taj način objedinjuju znanje, rade timski što isto tako bitno, nekada se raspravljaju, nekada se raduju, sve je to vrlo zanimljivo, to je mentor da im pomogne. Kada se završi taj rad, preduzetništvo je jako bitno da, kako bi oni dobili svest da posao nije gotov sa uređajem, onda prelaze kod profesora ekonomije koji pravi biznis plan, gde oni analiziraju svoju konkurenciju, gledaju kakva je cena sličnih uređaja, razmišljaju kako će da bude marketing, da li je potrebno uzeti kredit, koji je rok otplate kredita i tako dalje. Onda prelaze kod profesora srpskog koji priprema njihov nastup. Onda odlaze na takmičenje, gde imaju svoj štand, pokušavaju da prodaju taj uređaj, izlaze pred komisijom i pred velikim auditorijom, gde brane taj svoj rad. Gde privrednici i bankari njima postavljaju pitanje, sve se to ocenuje, reagira i na kraju mi imamo izuzetne rezultate iz preduzetništva. Znači, tehnička škola priprema učenike da se pripreme realnim uslovima, da to što uče u školi bude što realno i što bliže nečemu što njih čeka. Da. Govorili smo malo pre i o samom pristupačnosti škole u tom nekom fizičkom smislu, opremljena je i u tom pogledu, je li tako? Jest. Tehnička škola ima rampu, ima lift i što je najbitnije, dete koje je korisnik kolica može samostalno da stigne do bilo koje tačke tehničke škole. Vodimo računa o takvoj deci. Takođe vodimo računa da naš klub ima sopstvene prihode iz kojih se finansiraju učenici slabog materijalnog stanja, tako da u tehničkoj školi ne postoji dete koje je gladno dok je u tehničkoj školi. Jako vodimo računa i o tom. Odlično. I za kraj pomenuli smo digitalizaciju, to je takođe još jedna tema o kojoj uz koju možemo i da završimo ovaj razgovor. Da. Celokupna poslovna komunikacija između svih zaposlenih u tehničkoj školi je digitalizovana. Što znači da postoji trag te komunikacije, što olakšava mnoge situacije i celokupna dokumentacija tehničke škole je u digitalnom obliku. Naravno, postoje zaštite, mi pravimo redovno backup svih tih podataka, tako da ne postoji mogućnost da to ne stane. Što se tiče materijala za učenike, sve je postavljeno na Moodle platformi, tako da oni znaju unapred koji će čas imati, mogu da se vraćaju, da uče kompletno preko te Moodle platforme. I mi smo se jako brzo snašli, korona je jako ubrzala digitalizaciju, ja sam planirao da će trebati jedno 5-6 godina da stignemo do toga dok sam planirao. Korona je to jako ubrzala i mi smo uspeli da za 3-4 dana da se prilagodimo online nastavi i kombinovanoj nastavi. Znači, bili smo prva škola u Srbiji i o tome je izveštavao RTS, koja je uspela
da drži nastavu u realnom vremenu. Znači, polovina učenika koja je bila u školi je slušala isto predavanje sa učenicima koji su bili kod kuće. I ni u kom slučaju nisu bili oštećeni. E sad, da bi to nije bilo lako realizovati, ali mi imamo kadar koji je organizovao pa više desetine internih obuka za sve zapošćene, dok to sve nije profunkcionisalo. Ali imamo kadar, imamo opremu, profesori su motivisani i mi smo u tome uspeli. Ja sam jako ponosan što smo izgurali to kako treba. Digitalizacija je ubrzana zahvaljujući koroni, to je, čini mi se, jedina prednost ovoga što nas je zadesilo. Nadamo se da će se to završiti kako se meni čini, hoće brzo, i da nastavimo da radimo u normalnim uslovima.